Svedoci smo bolest koju je dobio legendarni futbaler Siniša Mihajlović. Da li je to izlečivo, ta leukemija? Da li on može da se izleči? Pa naravno može da se izleči, ali pitanje je kako će se leči. Postoji pravo lečenje i lažno lečenje. A šta je to leukemija? Pa leukemija je rak krvi. Znači, ovako laički rečeno, rak krvi. Znači, on boli od raka. I svi oblici, znači, tehnike za lečenje raka su operacija, zračenje, hemioterapija ili hemoterapija skraćena. Pravilnije je hemioterapija, da se kaže. Znači, oni sad tu njega nemaju što nešto da operišu. Mislim, mogu da mu vade lifne čorove. Mislim, to je katastrofalna tehnika. Ja sam se o problemu raka prvi put ozbiljnije suočio kad sam bio u Americi, jer tamo sam studirao medicinu i kontaktirao najbolje svetske lekare. Pošto sam vidio da, ja nisam tada studiran konvencionalnu medicinu, jer sam vidio da to vajde nema, da to nije medicina, to je samo ono... Konvencionalna medicina se bavi otklanjanjem simptoma, znači šminkanjem simptoma. Znači, tebe boli glava, popiješ lek, da te glava ne boli, ali uzrok problema i dalje postoji. Tako da se konvencionalna medicina... Ti imaš čmičak na oko, oni ti izvade oko. Tako da sam ja to vidio, ja nisam teo tima sebe, ali volao sam medicinu. Onda kad sam bio u Americi, saznao sam da postoji ta originalna medicina ili prirodna medicina. I tada sam upoznao doktorku Loring Day. Ona je objavila, u Srbiji su objavljena, ona je objavila više knjiga i videomaterijala. Kod nas postoji knjiga koja se zove Kako sam pobedila rak, Dr. Loring Day, ima na sajtu zakonizdravlja.com besplatno. I imaju, na osnovu, ta knjiga je napisana na osnovu dva videa koja ona je objavila, kod nas na engleskom, vezano za rak, Kako sam pobedila rak, prvi deo, drugi deo. Kod nas isto ima, možda se pogleda. Ona je bila žena, ona je lekarka konvencionalne medicine. Ona je radila u jednom kliničkom centru u Americi, u Kaliforniji. I ona je videla kako se leči rak. I da to nema nikakav efekt. To je katastrofa. I kad je ona obolila od raka, dobila rak dojke. To je bilo ovako džomba ovde, ko grejpfrut. Ona je znala da ako ode na ovo lečenje, po znacima, znači hemoterapija, zračenje, operacija, ako ode na neko to, da je čeka, razumeš, groblje. I ona je odustala, i onda je ona krenula da istražuje. I onda je, istraživajući po internetu i među kolegama koji se bave prirodnom medicinom, počela da istražuje. Onda je otkrila, i ona je sad jedna od najboljih stručnjaka vezano za lečenje raka, ona je ozdravila. Ona je ozdravila. I onda ona u toj knjizi opisuje konvencionalne tehnike lečenja raka. Koliko je to štetno. Razumeš, da ti nekome odsecaš deo jetre. Znači, on ima rak jetre, ti mu odsečeš taj deo. Odsecaš mu tkivo. Pa čekaj, zar to ne može da ozdravi? Zar ne može rak da se povuče? Ti njega zračiš. Žena ima rak grlića matrice. Oni zrače, brate. Znaš šta je zračenje? To je kao da pucaš u nju. I on joj sprže grlić matrice, sprže joj debelo crevo. Ona ne može da sedi. To su ubitačne tehnike. Hemoterapija. Ubrizgavaju ti otrov u venu. I taj otrov će navodno da ubije ćelije raka. To ubija ceo organizam. Ti se raspadaš. Ja sam za to prvi put sazvao doktorke Loring Day. Evo, ljudi mogu da pogledaju na sajtu zakonizdravlja.com kako se pobedila rak i knjigu i video od Loring Day gde ona priča. Ja samo pričam to što sam od nje čuo i što sam od nje naučio. Ja sam to posle video u svom životu. Ja sam gledao mog oca kako umire od hemoterapije. Otac je umro od hemoterapije. On je hteo i ovo što ja pričam i da ide na hemoterapiju, što su lekari predlagali. Oni su njemu dali 3 meseca. On je živo 6 meseci. Jer je slušao dosta stvari što sam ja pričao.